Predsjedniče, prvo želim da zahvalim. Godinama radim ovaj posao, ali skoro nigde nisam ovako lepo, primereno dočekan kao ovde. I Inđija pokazuje da je fudbalski klub koji ima prave manire. Na terenu nije bilo tako, ali glavu gore, bit će bolje. Hvala vam na tim zapažanjima. Mi se trudimo stvarno da budemo domaćini i da klub liči na ozbiljan klub. Iako je finansijska situacija pomalo bila teška, ali borimo se i mislim da ćemo izgurati. Malo nas rezultati ne prate, ima tu malo i do nas i igre, a malo i sreće. Tako je sad, idemo dalje, pa nadamo se da ćemo izaći. Ja vam želim, to sam rekao i vašem treneru, on je 3 dana ovde. Želim vam, ja poštujem Inđiju, pogledajte kakav teren imate, Inđija igrala Super ligu. Ti fudbalski centri, Inđija, Pirot, Kragujevac, da ne nabrajam, to mora da bude jako da bi srpski fudbal bio jako. Jasno, jasno. Pa trudit ćemo se da to bude bolje. Kako se zovete? Zdravko Mrđa. Još jednom, mnogo vam hvala na prijemu. Hvala i vama.